Pandemija virusa korona utiče na sve segmente društva. Posebno je privredi teško da odgovori tim zahtjevima, kaže za televiziju Pirot Danijela Aleksov, pomoćnica generalnog direktora Tigra AD, i dodaje da najveći entitet kompanije, fabrika Tigar obuća, radi u tri smene. Mi imamo negde na dnevnom nivou do 70 odsutnih radnika. 70 odsutnih radnika u ključnoj jedinici, u našoj radnoj jedinici konfekcija. Nije lako sklopiti proizvodnju u ovakvim uslovima, ali još uvek sve isporuke idu na vreme. Nemamo problema sa snabdevanjem materijalima zbog svetske krize, sa repromaterijalima sa kojim se susreću mnoge druge kompanije. Zahvaljujući podršci države, Tigar kontinuelno organizuje proizvodnju, radimo u sve tri smene i naše kapacitete smo angažovali za čitavu 2022. godinu. Razgovori sa kupcima o obimu posla za narednu godinu nastavljaju se i ovih dana, kaže Aleksov. Prethodnih dana smo imali razgovore sa našim značajnim kupcem Decathlonom, koji i deo proizvodnje koji nije obavljao u kompaniji, u našoj fabrici obuće, sada sve date pozicije se prebacuje za rad u našoj kompaniji. Tako da su naši inostrani kupci svih ovih dana usresređeni na našu kompaniju, povećavaju potražnju, povećavaju obim posla za sledeću godinu, što je za Tigar zaista veoma značajno. Za Pirotski Tigar kontinuitet u radu je veoma značajan, što garantuje stabilnost u poslovanju i očuvanje radnih mesta. Kriza na tržištu repromaterijala u svetu tek će se osjetiti naredne godine, ali uz podršku države veruje da će sve poteškoće prebroditi, kaže Danijela Aleksov.